Свинью как угодит свою стражу. Вы карачный, что? Угу. Зависи жена. Stojiš mi na nozi, jebote. A to? Ti ne ideš kuće večeras. Maja, iz agencije. Iz agencije. Našla sam je u kupovnici na podu, ne miče se. Domaća grapa. Jeste razvali hitno? Odeš tamo i... Riješio šta? Sve, ne morate vi ništa brinuti. Čim ti to mirišeš? Dobra večer. Dobra večer. Mi iz hotela smo kao mafija. Sve vidimo, sve čujemo. Ne možete reći da vas nisam upozorio. Sad vas posljednji put molim da se gubite u rupu iz koje ste izmilili. Ili ćete što? Zbog nesretnog slučaja mi prijete djeci. Odeš tamo i... Mogli smo biti prijatelji.